Pod medijskim pokroviteljstvom kompanija Color Media Communications lista Dnevnik i Novosadske televizije. I ove godine zaljubljenici u cveće i prirodu, delima svojih ruku i ljubavi prema cveću i hortikulturi mogu učestvovati u akciji Najlepša bašta Novog Sada. O jednoj bašti skrivenoj u centru grada u bloku vremešnih zgrada sa zadovoljstvom brinu tri generacije. Sređujemo svaki dan, sadimo cveće, održavamo, imamo jako puno cveća raznoraznog, imamo voća, tako da cele godine i cveta, imamo višnje, trešnje, šljive, nar, tako da svaki dan radimo sve tri zajedno. Kada sam bila mala, meni je mnogo bilo zanimljivo da sa mamom i sa bakom prosto uređujem baštu, da zajedno biramo biljke. Prosto, od kako sam bila mala, to mi je bilo nešto interesantno i uvek kada nisam znala šta radim, uvek sam izlazila u dvorište i sređivala ga. Prosto, to me od uvek ispunjavalo i uvek mi je bilo zanimljivo. Pored svog posla, naša sugrađanka posebno ispunjenje nalazi u uređenju svoje bašte. A kako kaže, u trenutnim uslovima vanrednog stanja to je više nego relaksirajuća aktivnost, dodajući i da su vremenske prilike ove godine cveću izuzetno naklonjene. Pa ove godine jesu, zato što nije bila jaka zima i baš nam je rano iscvetalo i visibabe, i narcisi, i lale, i baš je bilo puno. Tako da ova zima što nije bila jaka baš je odgovarala. Pa mi smo ceo dan napolju. Znači, mama i čerka su tu ceo dan, ja kad dođem s posla, družimo se tu napolju i kafu pijemo i ručamo i sređujemo stalno. Kolorit bašte dodatno će oplemeniti ruže koje su po preporuci naše sagovornice idealno cveće za dvorišnje ambijente. Precvetele su lale, tako da sad treba malo da se prosuši i onda krenemo to da sečemo, onda kreću ruže, kreću, imamo ljiljane, višnje, trešnje, one su iscvetele, sad je krenuo plod. Tako da će za jednu nedelju dana krenuti ruže da cvetaju i bit će šareno. Predlozi za najlepšu baštu mogu se poslati na mail adresu najlepšabašta@gmail.com od 15. aprila do 15. juna. U žiriju će se naći poznate ličnosti, stručnjaci iz oblasti hortikulture kao i predstavnici medija. Na prošlogodišnjem konkursu epitet najlepše novosadske bašte otišao je Elizabeti Carević iz Sremske Kamenice.